izjeli. Gledaj, majka. Evo, majka. Ti si mali proždeljivko, sam da ti kažem. Majka, da ste muka crno bijela. Ja nasula, ali si dala mi ruke jedu. I ova druga. Koja? Usta. Zašto? Zašto? Ovdje nas je upušta, ne znam, sam ona okoj. Tamo ti je. Šta je to? Hajde, poslušaj, djelo. Lupačo. Ovo ti je posao. Ostaj čuvaj. Nasko, neće vidjeti. Opet ovu tačku, jel? Ne brini ja što sve sa ovoga. Pusti. Pa dobro, neće im sve da... Neće. Gledaj ovog, ovaj se treba baš djelo. Neće tu ostat ništa. Ne može, hoće njoj da žava, a ovi se sad žava. Evo sad ću Ajde tamo, ajde pići. Ajde ti tamo. Vidi tamo koliko ima hrane, gul. Nemoj da ti ja puknem jednu iza uha. Pa djeska, hajde meni da visla sam slatka. Dođi, ne smiješ tamo još nju. Evo. Idi ti imaš tamo proždeljivku izjeli jednu. Ove Đurice. A? Ne. Znate šta?